I got broads in Atlanta. She's a It's delicious. Pozdrav ljudi, vi gledate kanal Live Trikovi. Danas ću igrati igricu Brawl Stars. I da ljudi, ovo će biti jedna klasik epizoda, otvorit ću 13 Brawl boxova, znači ovdje 11, jedan u shopu i jedan ovdje u ovim rewardima. Pa možda otključamo nekog brawlera, htio bi da dobijem Franka. Inače da, sad ću da vam pokažem moj profil, vidite napredao sam dosta, znači sada mi je i Jessie level 11 i Annie, to jest Nita, mislim ona mi je bila. Ali sada mi je i El Primo level 11 i Poco i Colt. I dobio sam Barley, da, mislim, od kad sam dobio Barley nisam snimao, tako da ja sam njega dobio. I evo da pozdravim klan, znači evo ima nas 22 u klanu, trenutno sam samo ja online. Ali pozdravit ću ja i ovako ceo klan, ali čisto sada samo da napišem. Tako da ja ću da snimam pa ću i na kraju epizode da pozdravim. Ako žele bi da dobijem nekog brawlera, recimo ne znam Franka, pošto nemam ni jednog epic i još nemam ni Darlija, tako da želeo bi njega da dobije, ne znam ni ja. Trenutno imam, sad ću da vam kažem, 6, 7, 8, 9 brawlera, tako da nije loše. I fali mi još 7 trofeja da skupim, točno, ajde krećemo znači na otvaranje. 50 coinsa, powerpoint za Jessie, powerpoint za Shelly, ok, idemo na sljedeći. 17 coinsa, powerpoint za Nitu i El Primo. Ajde please neki brawler, ajde please. Ne, ništa. Bilo koji, samo da je neki novi. Ili želeo bi isto da uključam Penny, to je ona sa onim kao mortarom, znate, iz Clash-ala. Ajde please nešto da otključamo. Ništa. To ljudi, to bre! Idemo bre! To ljudi, Frank! To ljudi! Frank, brate, ne verujem ljudi, dobili smo Franka, ladno, koji hype. Ne ljudi, nice, prvi epic brawler. To... Nice ljudi, Franka smo dobili. Zamislite, onako sad dobijemo još nekog, bukvalno bio bi još veći hype. Ljudi, napokon prvi epic brawler Frank, ekstra brawler, mislim bukvalno broken. Tako da nice ljudi. Idemo na sljedeći. Sad kad bi dobili to, powerpoint za Franka, fali mi još 5, ajde please, da možemo već na level 2 da ga upgradeujemo. Dobit ćemo vjerojatno iza njega opet. Ajde za Franka, ajde. Ovo su vjerovatno ili gemovi, da, ok, 3 tiketa, nice. Imamo još 2, ovdje jedan. Ljudi, Frank, ne verujem i dalje, bukvalno. Pa da, sad ću da skupim ovo. Ok, nice. To je to, jedan token. Nice, ovdje ću sada da skupim. Ok, već skupljam za Franka, ljudi, 75 kartica, lagano ljudi, lagano, gdje ste pošli bre. I sad imamo za Franka, nice ljudi. Nije moglo bolje da krene epizoda, tako da nice. Bukvalno koliko sam hypovan, idemo odmah da ga isprobamo, naravno. Idemo ovdje da ga isprobamo. Frank ljudi, to je broken ovaj brawler, tako da nice. Sad prvi put ga igram, tako da, inače koliko sam ja video, on je dosta spor. Ali dobro, nije ni čudo, nekako, vidite koliki je, logično da je spor. Ok, koji damage ljudi, koji damage, samo ću to da kažem. Možda mu ubije ova, neće, imam stan. Please. Ok, moram da recastujem, to se da isključim cast. Ok, malo je teži za igru, ne znam da li mi se čini ili je stvarno, ali ekstra nije loš champion, to jest brawler. U stvari ekstra je bukvalno Frank. Koji hype, ovdje ima nekog. Ne, što sam ja video, možda ovdje, aha jeste Colt. I da, isto može da razbije ovaj zid ako ultuje. I da, ubio me, da. Ima ovih 13 potiona. Ok, 5 sam dobio, ladno.
Nice ljudi, bukvalno prvi put igram njega. Što je nice i fali mi još 2 da skupim 50 coinca. Evo nema još nikog da se javi u klanu, niste toliko aktivni ali nema veze. Ali evo pozdrav naravno ide za ceo klan. Evo tako da uđite naravno, zove se Life Trikovi Army, to je taj klan. Ovdje neki lik random ušao i izašao. Dobro uglavnom. Znači nice ljudi, Franka smo dobili, ne verujem i dalje. Evo probat ćemo ga, evo u duo, igrat ćemo duo, ne znam sad da li ima nekog. Nema nikog da igram sa vama, tako da nema veze. Ali odigrat ću ovako, idemo Franka. Ekstra ljudi, Frank, bukvalno, nisam ni očekivao da ćemo, mislio sam da nećemo ni jednog brawlera da dobijemo. A bukvalno ne bi se ni nadao da ću njega da dobijem. To sam slučajno uradio zato što mi se ništa nije važno. Evo neko nas spektatuje, pozdrav za njega, ne znam ko je. Možda je neko iz klana. I da, ovaj brawler, ok, lag. Ovaj brawler isto dobro, mislim da se zove, zove se Pom ili Pam, ne znam kako se kaže. Ima onaj kao turet, mislim nije turet, ono što healuje, znate sigurno, ko igra malo duže. To. Ok, dobar mi je ovaj saigrač. Nije loš toliko Frank, zavisi sad kako, mislim ono, zavisi ko kakvu vrstu heroja voli, to jest brawlera. Ok, nešto me zezuje internet. Znači, bukvalno Franka smo dobili i to pričam u cijeloj epizodi, ali nije ni važno. Inače da, izvinjavam se, zato što dosta nije, to jest nije, ne znam koliko dana, možda 4-5 nije bilo epizoda. Ali nije mi se snimalo toliko, tako da ono bolje da snimam ređe, ali da ispadne bolja epizoda nego da snimam ono svaki dan klip, a da nije nešto toliko specijalno ono kada vam se ne snima, znate sigurno. Ok, ne, da, promašio sam, ne verujem. Ali bežim dok mi se respawnuje teammate. Vjerovatno ko zna da igra Franka, vjerovatno misli da nemam pojma. Tačnije nemam, ono, bukvalno igram drugi put lika. Da, umro sam. I moj saigrač je umro. To jest ubili su ga. Nice. Ne znam zašto, ok, sad ću da acceptujem, samo da ga upgradeujem, zaboravio sam da mogu. 20 coinca, nice, 35 coinca, nice, eto ga upgradeovano i idemo accept. Čekajte da vidim da li je on u mom klanu, nije. Evo sad ću da mu napišem da uđe u moj klan, join. Ne znam koji je ovo lik, mislim da je neki random lik. Ok, ne znam sada, ajde evo sad ću da stavim Franka, ne znam, mislim da nije niko iz klana, evo niko se još nije javio, nema još nikog da je online u klanu. Ajde brže malo. Juče je bio bug, ja sam bukvalno igrao sa nekim likom, mislim iz klana, duo showdown i bukvalno onako krenem game i samo dođe ono do 6 igrača, recimo napuni se lobby, to jest ovo za game. I bukvalno samo stane i onda se smanji, ne mogu da uđem u game, ali to je samo na duo, ovako kad sam igrao solo sve je dobro, mislim sve je radilo. Malo je Frank ono zeznu da se igra iskreno, nije baš toliko lak, jeste da ja igram prvi put, ali ono, a daj glupi internet. Evo ubili su mi zbog interneta, bukvalno. Točnije nije zbog interneta, nije sad kao da se vadim, nego me ono malo nervira. Ok, da ljudi, još jedan tim je ostao, mislim da nisam ni vidio. Čuvat ću ulti za Bula, a daj glupi internet. I promašio sam ulti, ne mogu, nervira me ovaj internet. Ali barem sam bio drugi. Tako da nice ljudi. Evo rang 2 sam već. Nisam bukvalno očekivao da će da dobijem njega. Još se niko nije javio. Dobro, da, dosta su neaktivni ljudi u klanu, ali nema veze.
Znači evo opet ide pozdrav za sve u klanu i za sve koji su me dodali ono za prijatelja. Evo vidite, u stvari ne tu. Evo znači evo pozdrav za sve. Imam 59 prijatelja, tako da ono. Mislim ono sve prihvatam, tako da dodajte me ako želite. Evo da pokupim ovih 50 coinsa, pa neću da dužim više klip. 50 coinsa, nice. Znači ljudi, neću više da dužim klip, otključali smo Franka što je nice, ono bukvalno hype. Znači ono, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, pretplatite se na kanal Life3, bacite like i uključite zvonce. Pozdrav! It's delicious.